Ne chambre, hein. Nemojte mi čovjeka. Pa malo prije ste mi platili da ga uništim, šta sad? Eko sad to. Jeste mi živi? Dođite do daha. Ono što vas sad čeka, tek sad ste nadrljali. Šalim se, šalim se. Ali oni se šali, kako se vidimo malo. Nije da ne jedan mogu, ali mi nije da sam ljubitelj toga. A mi dosta prijatelja doli u Cazinu. Ma malo niže doli kod tvrđave živi onaj Rašo, jedan ne znam njega, znate. Da, ima ta ekipa planinara, mi smo planinarili pa smo snima ovdje. Jel ovo boli? Ništa. Vidjet ćeš sutra kad mi gospođa bude zvala, de Tonči, vraćaj mi muža na torničke postavke, ovaj više nije to moj muž. Nije taj. Nije to taj. Vidjet ćemo.